Evo Milice, mi Dani Mimoze, Herceg Novi, tvoj rodni grad. Nisu još, tek od februara počinje fešta. Pa znaš šta, ja sam jednostavno odrasla u Herceg Novom, kao što znate, i ti Dani Mimoze imaju poseban nekako poseban značaj za mene, iako nisam često bila u mogućnosti da prisustvujem jer sam godinama bila u inostranstvu, igrala sam košarku kao što znate, to se promenilo od kad sam postala majka i mogu da budem čak i ove godine na otvaranju da slušam Mariju Šerifović, što će mi biti posebno drago jer znate da je naš gradonačelnik Herceg Novog Stefan Katić najbolji gradonačelnik koji je grad Herceg Novi ima uopšte, da ne podcenjujem druge. Tako da mi smo inače kućni prijatelji i ja sam neizmjerno srećna što sam deo toga. Jel ti nedostaje Herceg Novi da provodiš tamo malo više vremena? Pa kad mi nedostaje Herceg Novi ja odem dole rado, obožavam more, to je moj grad, moji roditelji su dolje, tako da Herceg Novi ima posebno mesto u mom srcu i svi ti ljudi koji su odrasli zajedno sa mnom. Ušli smo u novu godinu pa moram da te pitam šta je negde obeležilo prošlu, po čemu ćeš je negde najviše pamtiti i sa kojim ciljevima si ušao u 2023. Da kupim kuću, dom i jedi, ako smem da budem lažno skromna, mislim da je napravim. Imam svoje želje, znaš kako, ja sam osoba koja ima milion želja, ima milion ideja, ciljeva i težim ka tome, na dobrom sam putu da ostvarim svoje želje, želim da su moji prijatelji najbliži, prvenstveno moj sin i ja, da smo srećni, zdravi i da nam ništa ne fali, a sve je ostalo polako. Da li to znači da si zadovoljna kako teče novi biznis, da ga tako nazovem? Jao, potpuno je smiješno kad kažete da je to novi biznis. To je potpuno jedna igrica koja može da se igra iz dana u dana i ne mora. Tako sam ja nazvala to. OFF je nešto što mi je donelo novac na brzinu i nešto što je možda u stvari što će ostvariti one snove koje sam ja imala i koje imam, tako da nije to tako sjajno i bajno kao što svi misle, nisam se ja tu otkrila onako kao što su svi očekivali, upoznala sam divne ljude što je najbitnije i vidjet ćemo dok će to da traje. Bilo je negdje i dosta negativnih komentara, naročito za Božić, kao način na koji si poželjela ljudima srećan praznik. Kako reaguješ u tim situacijama? Da li te povređuju takvi komentari? Ili ih čitaš uopšte? Da li im pridaš značaj? Pa znaš šta, ne čitam ja to puno, ne bavim se time. Ako mi se nešto ne svidi, ja prosto obrišem. Šta god da uradim, vidim da sam glavna tema i da sam konstantno po novinama, iako to ne mogu da kažem da mi to odgovara, prija i da to volim, ne volim, voljela bi da ljudi jednostavno, da mi daju malo da odahnem, jeli, da udahnem život punim plućima bez jednog naslova u novinama koji je konstantno. Čestitala sam Božić na način na koji se osjeća moćno, seksipilno, zdravo, ženstveno, voljeno i tako dalje. Nisam pokazala ništa što bi druge povredilo, izvređalo, ali svako gleda očima kakvim on želi. Ja gledam to potpuno onim svojim, znaš, sa svojim naočarama koje imam, koji nosim, stavljam i jako sam srećna. Znaš, kad je žena srećna u svojoj koži, postigla je cilj i ona je ispunjena i to mi je najvažnije. Uopšte me nije briga šta, mislim, nije me briga. Briga me je da obrišem, da ne čitam to, jer vidim koliko je oko mene ljudi nezadovoljno, nesrećno i koliko ljudi zaista nisu ispunjeni da se bave tuđim životom kao što se bave. Imaš podršku najbližih, pošto je to realno i najbitnije. Imam i to mi je najvažnije. Mislim, tome da imam, masa ljudi me podržava. Nije to sad imam podršku od svojih i mogu svi ostali da me pljuju. Pogotovo muškarci. Muškarci su oduševljeni, svakako to znate i godinama pre kako izgledam. Ja sam samo, ja kažem, iskoristila lepo i zdravo. Naplatila sam to svoje telo koje imam, koje eto tako nosim sa stilom i ne stidim.
stidim se ničega, znaš, nisam neko ko je stavio silikone, da me ljudi pogrešno ne shvate i da me ne napadnu odmah, nemam ništa protiv toga, zapravo volim kad je sve to u normalnoj granici, normalnim dozama, ali neko sam ko voli jednostavno taj prirodan look, ne treba mi 5 kila šminke i silikoni da izgleda moćno, da se osjećam moćno, ženstveno i seksipilno, nego jednostavno da nosim ovo što ja imam, a to je uz dobar trening, dobru ishranu, ono što ja volim, zato mi sve više i više žena piše kako se hranim i kako živim, a to je ono, znaš, onih mojih 8-9 sati spavanja i 2 sata rada, koje su obavezne. Yes. Ja sam samo još za kraj te pitam, sestra tvoja je trudna, videli smo i njenu sliku na Instagramu, pa eto negde, kako si reagovala kada si saznala to i da li te možda negde pitala za savjet, pošto ti već imaš sebe. Nisam ja uopšte saznala za to, ja sam to videla prvi dan kad sam ugledala nju, jako je to bilo davno i počela sam da plačem, ali onda su me zaustavili i rekli su, ma ne, kakvi, nije to uopšte istina, da ne bi ono kao pričali o tome, još je rano. Presrećna sam zbog Ane, Ana je to želela svim srcem već i prošle godine, eto desilo se sada da ispuni sve svoje snove, sve svoje ciljeve, prošle godine se udala, ove godine je ostala trudna, uskoro će da se porodi, tako da smo toliko srećni, baka i deka i ostali, imamo najboljeg zeta na svetu, on je jedan predivan čovjek koji je 5 godina mlađi, koji se našao, eto, tako sa mnom, žive život, imaju svoje ciljeve, svoje snove, igra vaterpolo, dete će se, ako Bog da, roditi u Francuskoj, to je njihov cilj i onda dolazi Herceg Novi, tako da ćemo celo leto će da budem tetka koja će da davi tu bebu, jedno čekam, živim za taj trenutak.